Gospodin Živković, ono što sam razmišljao, čekajući vas, apropo svega što radimo, da kada se odlučimo za jedan posao, onda nema nazad i onda moramo da se borimo. Vaša trenerska muka je slična ovoj našoj. Svakodnevno je dokazivanje i svakodnevno mora se napravi rezultat. Ako jednog dana bude malo drugačije, odmah povika. Ali neka to bude neki moj uvod i moj utisak. Ono što je veoma značajno, to je da vi napravite, da vratite onu potrebnu atmosferu i da u Užice otputujete spremni da se tamo isprsite i pogledate protivnika pravo u oči. Ja, uvod je bio na pravo mesto i ja sam toga svestan da je ovaj moj posao, te neprijatne strane mog posla su baš upravo te što možete u jednu utakmicu date 5 golova i vi ste najbolji trener na svetu, a već u sljedećoj vežete 1-2 poraza i odmah ne valja ništa. To normalno da nije tako, ali naš narod ga tako doživljava i to su te loše strane naše profesije ovdje kod nas. Tako. Sad, nije problem, to volim da kažem igračima, nije problem koliko ćete puta da padnete, nego samo koliko ćete puta da ustanete. Da. Treba posle svakog poraza tako ustati i praviti se da ništa nije bilo, izvući pouke gdje smo pogrešili i idemo dalje da te greške ispravljamo i da dobijemo novu utakmicu. Svedoci smo svega, skoro svakodnevno pratimo vaš rad, gledamo utakmice i ono što smo isticali, ja sam to nazvao Makijeva igra, da je napravljena igra koja vredi, koja daje rezultat. Protiv prošlog protivnika to nije moglo i ne mora da znači da sada to ne ide više. Dakle, ta utakmica je bila utakmica za sebe, svaka nova je priča za sebe. Tako, svaka nova je utakmica za sebe, normalno. Mi smo napravili, ja ću i dalje da insistiram na tome da mi igramo igru. Sad, to što smo natrčali, a bilo i krajnje vreme, ali tako, niko nije ne pobedio, pa čak i Barcelona. Da. I najveće ekipe su uvek dođe im slab dan, dođe u tom trenutku bolji protivnik od njih i nadigraj. Tako se nama desilo u nedelju protiv Mačve, jeste s druge strane se moja ekipa onako zdušno trudila da im olakše što više posao, pre svega sa velikim strahom. Ali to igrači nisu hteli, tako da niti su oni zaboravili fudbal. Međutim, dođe dan i dođe protivnik i onda dođe takav meč. Ne pravdam nikoga. Prosto se tako namesti da ljudi su u ovom trenutku apsolutno bili bolji od nas u svakom segmentu igre. Došli su psihološki spremni, došli su samouvereni, što je prvo pozicija na tabeli nosi tu samouverenost i samopouzdanje. S druge strane, iskustvo u njihovim redovima koje je prošle godine 28. Isto dodatno donosi to samopoznanje kod njih. Mi smo na sve to ušli sa velikom dozom straha i respekta i pritisli nas, ne dali nam da igraju i da igramo i tako su nas iskresikuli da sami sebi onako otežamo dosta stvari i da njima olakšamo maksimalno. Tako, fudbal je to i svaka čast, protivnik je bio bolji, pružamo ruku, čestitamo, idemo dalje. Dobro, ostavimo se te Mačve. Ono ste lepo rekli, da, neka se padne, ali je važno da se digne. Da li ste videli u vašim igračima ovih dana na treninzima, vi ste iskusan, bili ste fudbaler, na njihovim licima, da se podigli i da žele protiv Slobode da poginu, kako se to kaže pod navodnicom? Da, ne bih da se istrčavam ovako i da pre utakmice pričam nešto. Ipak za takve stvari treba duže vremena da se pronađe ta hemija koju smo mi imali. Neosporno smo imali tokom prošle sezone, ne u kontinuitetu tokom cele sezone, ali i većim delom sezone smo imali. Isto smo imali par kriza tokom sezone gdje smo isto izlazili jači iz toga, uspjeli da prevaziđemo tako i završavali sezonu na pravi način. Ja sam ubeđen u to da ćemo i ove sezone da nađemo pravi način, da izađemo iz ove krize i da naglašavam, izborimo opstanak u ligi. Nije pravdanje, Bulajić nije mogao, Miloš Žegović igrao s povredom i tako dalje. Bulajić neće moći ni sada, ali da li je situacija popravljena? Vidim sa lekarem dvojicu igrača malo pre. Sem Bulajića, svi ostali su na trenizima od početka nedelje, tako da ja slušam medicinsku službu i računam na njih u sljedećoj utakmici. O Slobodi smo saznali dosta toga, još jedna veoma jaka ekipa. Vrlo, vrlo jaka. Još jedna ekipa koja se spustila gori Super lige, sigurno hoće da se vrati.
Ma kod njih je slučaj da se pretprošle sezone spustili super lige, međutim su sad se iz treće lige su administrativno vraćeni zbog odustajanja Sloga iz Petrovca na Mlavi. Međutim, oni su uspjeli da stabilizuju klub, da trgli se. Tako je, da finansijski dosta ojačaju i da selektiraju izuzetno dobru po imenima grupu igrača. Na našu žalost, njima je sezona krenula vrlo loše po njihovim očekivanjima, vrlo loše, i verovatno očekuju da protiv nas probaju da izvade deo tih grešaka. Normalno nećemo otići tamo da se unapred predamo i da probat ćemo na svaki mogući način da mi izađemo iz naše krize, tako, i da probamo da uzmemo bodove i da se vratimo na neku psihološku stabilnu situaciju. Nikad vas pred utakmicu ne pitam ko će igrati, neću ni sada, to ću saznati u nedelju, obično mi pošaljete sastav prepodne, ali ću vas pitati da li će generalno nešto menjati? Generalno... Možda u formaciji, možda u pristupu, možda eventualno na nekim pozicijama, ne imena. U formaciji nismo još, mi uvek imamo jednu plan A, tako, jednu formaciju koju vežbavamo, međutim ako ne krene sa tom formacijom i sa tom što smo mi zamislili, uvek morate da imate plan B, plan C, jel tako, dve, tri spremne varijante ako ne krene. U prošloj utakmici nismo imali spremne, probali smo sa izmenama nekim, ali ispostavili se da nije to bilo dovoljno. Sad za utakmicu u Užicu imamo našu formaciju koju dugo godine igramo, međutim uvežbavali smo još neke rezervne varijante, tako da eto, imamo backup. Ono što je dobro, što ste čer rukovodstvo, obezbedili su vam da idete dan ranije, što će biti dobro i u svak slučaju će vam olakšati, da tako kažem, stvaranje te atmosfere. Da iskoristim ovaj razgovor da zahvalim vašem rukovodstvu na čestitki koju smo danas dobili za 10 godina. Očigledno da se situacija malo popravlja. Ja sam vam čestitao isto još uče. Vaše je već objavljeno. A što tiče putovanja, prosto smo natrani na to, tako je. Dug je put do Užica, izuzetno teško putovanje. Ne zbog igre, nego zbog mnogo kilometra i mnogo loših puta.